Ja se zahvaljujem. Ovo je sad jedan primer koji zapravo samo ukazuje na tu jednu opasnost monopolizacije, tako mogu kažem. I mislim da smo na neki način želeli na to da reagujemo, tim pre što smo kroz pismo koje je prosleđeno na poziv ove naše tribine, vrlo jasno ukazali na opasnost monopolizacije da se sve iz jednog centra, zato smo naravno ironizirali i postavili jednu vrstu pitanja da li to znači da treba sad sve ostale organizacije ukinuti u gradu, ako će jednostavno samo ići kroz profil jedne profitabilne organizacije. Pre svega mislim da je tu adresirana stvar i taj nesporazum koji nastaje je da poreski novac koji bi trebao da se ulaže pre svega u neprofitnu umetničku produkciju odlazi u pogrešni smer. Mislim da je to zapravo suština jedne jake, burne reakcije ljudi koji su se javili na ovaj jedan proglas, jer smatraju da je zapravo tu došlo do zamene teze. Znači, posebna stvar je da li ćemo i ustanoviti jednu vrstu debate u kojoj ćemo raspravljati uopšte o fenomenu exit kao događaju i koliko on zapravo zadržava aspekt kulturnog događaja. Ja bih se ovde više fokusirao na taj aspekt da se novac, znači, iz neprofitnog sektora, odnosno poreski novac, treba da postoji, znači, strukturirana odluka. Znači, pre svega je to volja, odluka i struktura na koji način i koja vrsta produkcije se razvija kroz taj novac. Tu je negde došlo do, mislim, suština nezadovoljstva stoji u tome da jednostavno odlazi to u jednu profitabilnu, da kažem, u jednu komercijalnu ustanovu. Pre svega što se radi o preduzeću, druga stvar što, znači, imaju vrlo jasne izvore profitnog poslovanja i bili bi gotovo svi sigurno za to da, kažem, programski ojačamo exit time što bi upravo taj exit trebao da pomogne neprofitnu kulturu u gradu. Znači, ta vrsta povratka, znači, zato smo predložili čak u ovom našem proglasu i predlog nekih od modela, znači sve, ne treba izmišljati toplu vodu, znači modeli kojima grad može da bude, da kažemo, neko ko daje zajam exitu, ako treba i duplo više od tog novca, ali da stvar bude čestito urađena, ali pritom da se taj novac vrati u neprofitni sektor. Jer tada onda ta manifestacija ojačava produkciju svih onih koji na njoj deluju. Kao paradoks toga, zato što opasnost te monopolizacije, znači, nije razmatrana, o tome se ne razgovara, ja ću samo da iznesem još jedan mali podatak koji se vezuje za čisto ESNAF kojem i ja pripadam, da sam član udruženja likovnih umetnika Vojvodine i samo želim da vam iznesem jedan paradoksalan podatak da trenutno u Novom Sadu, gradu, je registrovano 17 samostalnih umetnika. Znači, to je jedan podatak koji je više nego poražavajući. Znači, zašto grad Novi Sad jednostavno ne razvije strategiju da bi jednostavno upravo stvarao ambijent da se više ljudi koji imaju inicijativu ili, da kažem, stvaralačku potrebu da sami regulišu svoje potencijale. U skladu sa druge strane, ono što je zapravo posebno, da kažemo, pomenuto kao problem je da se sam exit nije izjasnio sve ovo. I meni je jako žao, zapravo razočaran sam na neki način što se zapravo gradonačelnik vrlo direktno oslonio na primjer exita i na neki način očekujem da oni upravo izađu sa nekim svojim stavom, jer mislim da smo svi mi ovde više zainteresovani da čujemo njihov stav po ovom pitanju. I zato bih sada dao otvor. Ne radi se samo da smo zainteresovani, ja mislim da smo jednostavno svi mi s obzirom da smo profesionalci u kulturi dužni na neki način da vodimo računa o parametrima naše delatnosti i o solidarnosti. Mislim, dobio sam informaciju pre nekoliko godina od mladih saradnika Exita da su uhapšeni Bojan Bošković i drugi na političke pritiske, da kažemo, konzervativnih političkih opcija. Ja nisam tražio da mi kažu, ja sam tog momenta otišao kod najboljeg advokata u gradu Slobodana Beljanskog i on je, razume se, odjurio na sve potrebne pravosudne instance i zakonitim sredstvima odbranio te mlade ljude. Ja se moram reći, ne začuđen, ja sam zaprepašten, bukvalno sam zaprepašten da ti mladi ljudi pre svega nisu inteligentno reagovali na ove neodmerene, da ne kažem drugu reč, ponude. Jer vidite, ja sam direktor TV filma, da se gradonačelnik javi i kaže, slušaj, balet nam je slab,
mi ćemo angažovati Teru Film da organizuje Novosadsku film, harmoniju i balet, ja bi se javio telefonom i javio bi se novinarima, pre svega kulturnoj rubrici, da je došlo do nekog nesporazuma. Da je došlo do nekog nesporazuma koji je devastirajući po kulturu, razumete, po sistem vrednosti. Otkuda to da ovi mladi ljudi čute? O čemu se tu radi? Ja ću vam reći o čemu se tu radi. Oni su zapravo ušli u jedan taman oblak koji se nadvio na Srbiju i koji se zove srpska takozvana komercijalna kulturna laž. O čemu se tu radi? Mnoge stvari koje se finansiraju u Srbiji para političkim sredstvima, kao što su, na primjer, visokobudžetski filmovi, oni se finansiraju pod krinkom komercijalnih filmova. Svi mi koji radimo u tom mediju znamo da najuspešniji domaći film pod uslovom da ima 200.000 gledalca vraća producentu 200.000 evra. Ali para državno finansiranje nekih filmova ide i do 1, 2, 3 i 4 miliona evra. I ti političari na premijerama kažu mi smo finansirali komercijalni film koji će vratiti u fondove pare. To je čista laž, prevara, obmana. Razumete, jer taj film od 4 miliona evra, on donosi završetkom najmanje 3 miliona i 800.000 evra gubitka. E sad vidite, tako se ovde očekljeno dešava. Mi imamo jedan komercijalni festival, mi se hvalimo u svetu da imamo stotine hiljada publike, čak se govori o nekim enormnim ciframa, da ne da očitate te stvari koje deluju kao štamparske greške, da se na jeziku zarađuju ne stotine miliona evra, nego milijarde evra. I ste pročitali pre neki dan jednog od osnivača festivala. Razumete? Dakle, vidite, tu se desilo jedno pomračenje u glavi i mi moramo na to da reagujemo. Mi smo prosto profesionalno obavezni na to da reagujemo. Zašto? Pre svega zbog medija i delatnosti u kojoj radimo, a s druge strane zbog jedne vrlo važne stvari. Ova se naša država trenutno nalazi, naše stanovništvo, u jednom vrlo dramatičnom ekonomskom momentu. Taj dramatični ekonomski moment, on bi zahtevao potpuno drugi pristup. Pristup koji bi krenuo ka jednoj socijalnoj solidarnosti. Pristup koji bi krenuo da ove godine, na primjer, na Exitu se daju popusti mladoj generaciji, razumete. I vidite šta će se desiti, ja se čudim političarima. Ti ljudi koji dolaze na Exit, ti ljudi koji vole da slušaju savremenu muziku, to i jesu, inače, birači takozvanih evropskih opcija, razumete. Ali sa svim ovim stvarima vi ćete u stvari taj deo birača zadržati, a to je sad tam 100, 200, 300, 400 hiljada ljudi, ali će doći do jednog velikog nezadovoljstva i, kao što sam rekao, okretanja ka nekim drugim političkim opcijama. To je devastirajuće. Ja prosto pozivam političare da se prizovu pameti.